Ima li razlike u programu koji radite vi u Makedoniji i ono što se realizuje ovde u Srbiji? Šta kažu kolege? Pa, postoje neke razlike, ali smo više koncentrirani na one zajedničke stvari, na ono što je slično. I, ali te razlike nisu nešto veliko i smanjuju se tokom vremena, obzirom da zajedničkim radom trudimo mi unapređujemo samo nastav istorije i tako da se okrećemo gore u istom pravcu. Nekada se istorija predavala na jedan način, sada su tu moderne tehnologije, mnogo se toga promenilo. Pa šta vi mislite, ko je bolje učio istoriju, vi ili ove današnje generacije? Meni pa ovo najteže pitanje. Pa mislim da su ove generacije sada u mogućnosti da nam puno zanimljiviji način dožive i istražuju istoriju, naročito zato što u modernoj nastavi izučavanje istorije koncentrirano na aktivnosti učenika. Ne? Tako da je više istraživanje. U ono vreme kad sam ja učio, bilo je sistem slušaj, čitaj i upamti. E sad je malo drugačiji sistem, sad je sistem hajmo razmišljati kako i zašto do nečega došlo. Ne? Tako da je onako, ja verujem, zanimljiviji učenicima danas.